Beograd, Niš i Valjevo označeni su kao žarišta koronavirusa u Srbiji i u toku su pripreme za uvođenje novih mera u ova tri grada. Početkom nedelje, po ugledu na Kinu, a u cilju sprečavanja širenja koronavirusa, predsednik Srbije najavio je da bi centralne gradske opštine mogle da budu izolovane ako za to bude bilo potrebe. Na koji način bi to bilo moguće, kako se sada snalaze centralne beogradske opštine, o tome u temi jutra govori Marko Bastać, predsednik opštine Stari grad, a nešto kasnije u razgovoru će nam se pridružiti i Aleksandar Šapić, predsednik opštine Novi Beograd. Dobro jutro, želim Marku Bastaću. Gospodine Bastać, kako bi trenutno opština Stari grad ne radi, sve funkcioniše elektronskim putem, kako za sada stvari funkcionišu, kako ste se snašli u novonastaloj situaciji? Opština Stari grad od 12. marta po preporukama Svetske zdravstvene organizacije je potpuno zatvorila svoju zgradu, izvršila kompletnu dezinfekciju objekta, kompletna komunikacija sa građanima se svodi elektronski putem i putem telefona. Dakle, opština jeste zatvorena kao zgrada, minimalan broj ljudi unutra, ali sve nastavlja da se odvija po planu, tako da u tom smislu nema nikakvih poteškoća za same zgrađane. Mi smo potpuno spremno dočekali celu ovu situaciju. Naš volonterski centar postoji poslednjih 10 godina i sve ono što radimo danas u vreme vanrednog stanja je radio i volonterski centar i ranije. Dakle, do sada smo primili preko 6.500 poziva od kako je uvedeno vanredno stanje i na 1.200 adresa smo dostavili namirnice i lekove najstarijim sugrađanima, ali ne samo njima, već i ljudima koji su hronični bolesnici koji ne bi trebalo da izlaze napolje. Dakle, svi ljudi su na terenu od ovih koji su u zgradi opštine. Ja moram da istaknem da imamo veliku pomoć i volontera koji nam se svakog dana javljaju, koji se priključuju i isto tako veliku pomoć ljudi koji su uvidevši naše apele da nam niko iz države još uvek nije dostavio ni zaštitne maske, ni rukavice, niti bilo šta što je potrebno u vreme ove vanredne situacije, su nam donirali određena sredstva koliko su oni to mogli. Evo o tome i u nastavku 25. marta napisali ste i uputili otvoreno pismo gradonačelniku Beograda. Ukazujete u tom pismu da nemate isti tretman kao neke druge gradske opštine. Hajde da podsjetimo na vaše zahteve i da li ste dobili odgovor do sada? Pa kao i uvek do sada od strane grada Beograda nikakvog odgovora nije bilo. Dakle, tražili smo da se spreči diskriminacija građana Starog grada, tražili smo da grad Beograd ili ko već treba obezbedi maske i rukavice za ljude koji su svakog dana na terenu i one ljude koji sede u zgradi opštine. Tražili smo da, naravno ništa od toga još uvek nije stiglo, tražili smo da se broj kol centra opštine Stari grad objavi na zvaničnom sajtu grada Beograda i u okviru svih sekretarijata i službi grada Beograda. To se još uvek nije dogodilo. Čak i juče puštena u rad aplikacija za prijavu volontera i ljudi kojima je potrebna pomoć, a ne mogu da izađu iz kuće, i kada scrollujete na sajtu možete videti da u ovom trenutku postoji samo 15 opština u gradu Beogradu. Dakle, zamislite, ne postoji slučajno opština Stari grad i Novi Beograd, iako smo mi kao opština Stari grad prvi krenuli sa celom ovom akcijom. Dakle, tražili smo i da se ukinu stranački volonterski servisi, a svi znamo da smo viđali ljude na početku proglašenja vanrednog stanja koji su išli u onim belim jaknama i obilazili građane. Ja sam čak, nije mi bilo teško, pa sam jednog dana pozivao određene gradske službe, pa sam pozvao i gerontološki centar, tražio da dođe volonter kod mene. Oni su me prebacili na klub za stara lica na Starom gradu i kada sam tražio broj telefona
volonterskog servisa, oni su mi dali broj telefona opštinskog odbora Srpske napredne stranke. Takođe smo tražili informaciju na koji način se vrši distribucija paketa ljudima koji imaju primanja, odnosno penzije manje od 30.000 dinara. Čak je Zavod za biocide došao i dezinfikovao ponovo zgradu opštine kako bi se distribucija odradila i same zgrade opštine, ali zamislite, neko drugi je uzeo i deli u ovom trenutku pakete po gradu. Na sve ovo što smo tražili, a niko nam nije odgovorio, gradonačelnik Beograda je dokazao da on nije gradonačelnik na Starom gradu, jer neko ko u vreme virusa koji ubija ljude i u Srbiji i svuda po svetu se bavi politikom i deli građane u Beogradu. Neko ko deli građane ovog grada i ove zemlje ne može više biti gradonačelnik. Gospodine Bastać, kako se snalazite još kada su u pitanju sredstva za dezinfekciju? Kako ste onda u ovoj situaciji opremili volontere? Bukvalno se sami snalazimo od toga da pronalazimo firme koji šiju pamučne maske, do toga da isto kada idemo u nabavku kupujemo koliko je moguće u apotekama, dakle ukoliko je moguće kupiti dve maske, ali nijedan volonter nijednog dana nije otišao na teren, a da nije imao masku i rukavice, masku koju je menjao na svakih dva sata i rukavice koje su mu bile naravno isto tako dostupne. Ono što je problem, a to je da niko u ovom trenutku ne prepoznaje opštinu Stari grad kao deo grada Beograda i niko još uvek se nije udostojio da nam kaže na koji način će se nešto u ovom trenutku odvijati. Naša prednost u svemu ovome je što imamo pored nas Avrama Izraela, svi ga se sećaju iz bombardovanja Srbije 99. godine, koji je zamenik štaba za vanredne situacije, koji je dosta upućen u sve ovakve stvari, pa uz njegovu pomoć uspevamo da izguramo sve ovo, iako, ponavljam, smo potpuno obrisani od strane grada Beograda. Stari grad je opština na kojoj procentualno ima najviše starijih sugrađana. Kako ste se još organizovali da im pomognete i kako ste planirali da pomognete socijalno ugroženim osobama u ovoj situaciji? Dakle, još jednu važnu stvar koju moram da napomenem. Mi smo ujedno, od kako je sve ovo krenulo, i kontaktirali sve upravnike stambenih zajednica, dali im instrukcije kako da vode higijenu u zgradama. Mi ćemo, ja verujem, od utorka početi sa dezinfekcijom svih stambenih zgrada na Starom gradu, i to su stvari, sve te stvari o kojima ja pričam smo potpuno sami obezbedili. Svakog dana su svi ljudi na terenu. Je još jednom moram da kažem da dugujemo veliku zahvalnost svim onim volonterima koji su se javili i koji su spremni svakog dana da nam pomognu. Dakle, svi ljudi koji, još jednom apelujem da što više ljudi ostane kod kuće, ali da ukoliko već morate da izađete, razmišljajte o solidarnosti, razmišljajte o tome da sigurno ima jedan penzioner u vašoj zgradi kome možete doneti namirnice i na taj način im pomoći. Ono na što nailazimo, što je svakako problem kod najstarijih sugrađana, je to što su oni naravno potpuno sami i jedinu komunikaciju u toku dana koju ostvare bukvalno sa volonterima koji dođu da im donesu osnovna sredstva za život. Takođe, apel... Kako mogu da vas kontaktiraju svi kojima je potrebna pomoć? Imate li negde istaknute brojeve telefona? Brojevi telefona su, kao što sam rekao, kada smo pisali vladi, ministarstvima, oni su istog trenutka objavili na zvaničnim sajtovima broj telefona koji je očigledno jedino zabranjen u gradu Beogradu, a to je broj telefona 785-2999. Dakle, preko tog broja telefona, kao što sam rekao, preko 6.500 poziva od 12. marta je stiglo do danas. Većina ljudi
prosto ima dilemu i pitanja na koji način neko može da im pomogne i apel naravno i televizijama da pored programa koji imaju uvrste i neki program za najstarije sugrađane, jer je njima stvarno najteže u ovom trenutku. Različita su pitanja od toga na koji način mogu da se testiraju i gde, do toga da kako mogu da izvedu svoje kućne ljubimce. Mi smo takođe pokrenuli taj servis da za najstarije sugrađane šetamo kućne ljubimce, tako da smo im i sa te strane olakšali, ali naravno ima i mnogo pitanja, nejasnoća na koji način će oni dobiti svoju penziju, na koji način će ovi bolesnici koji imaju dijabetes ostati u formi. To je ono što smo svakako predložili, da im se omogući bar sat vremena dnevno da mogu da izađu napolje. Hvala gospodine Bastać. Da, evo sve što još zanima naše sugrađane, penzionere na vašoj opštini, potražit će i na sajtu opštine Stari Grad. Vama hvala što ste razjasnili kako funkcioniše vaša opština u ovih dana. Za Novi dan govorio je Marko Bastać, predsednik opštine Stari Grad. Mi nastavljamo sa temom jutra. Sa nama je i predsednik opštine Novi Beograd u nastavku emisije, Aleksandar Šapić. Gospodine Šapiću, dobro jutro. Hvala što govorite za N1. Veliki broj stanovnika prigradskih opština posao obavlja upravo u gradskim opštinama u Beogradu, najčešće upravo na Novom Beogradu. Kako bi mogla da funkcioniše opština ako dođe do pooštravanja mera i izolacije delova Beograda? Da li ste o tome razmišljali ovih dana? Znate šta, razmišljao jesam, ali ako me pitate koje rešenje i da li mi imamo mogućnost da bilo kakve mere na tu temu preduzimamo, prosto zakonski osnov za to nemamo i mi ćemo se prilagoditi merama koje bude donela država, koje bude donao grad i pokušati u tim okolnostima da izvučemo najviše što možemo da bi kako Novobeograđanima, tako i onima koji nisu sa opštine Novi Beograd izašli maksimum u susret. Ali ako mene pitate sada kako će da funkcioniše, kako će da funkcionišu normalne stvari u slučaju da se to desi, zaista ne znam, zato što se to nikada do sada nije desilo, pa vidjet ćemo. Jasno, vidjet ćemo kako stvari budu dalje funkcionisale, ali evo ono što sigurno možete da nam odgovorite u ovom trenutku, kako funkcioniše vaša opština, da li uspešno obavljate sve online usluge koje su u vašoj nadležnosti i na koji način funkcionišete ovih dana? Mi se trudimo da stvarno u skladu sa našim kapacitetima damo onoliko koliko možemo, damo maksimum naš u ovom momentu. Imamo naš uslužni centar, servisni centar. Trudimo se da na dnevnom nivou iservisiramo najveći broj Novobeograđana. Skoro 90% poziva koje imamo se uglavnom tiču informacije o raznim stvarima, o ne znam, sad paketima koji su aktualni, koje grad deli, pa od kako da uzmu penzije, do nekih informacija koje se tiču samo koronavirusa i tako dalje. Najveći broj poziva je na tu temu i tu se troši, da kažemo, najveće vreme. Ima jedan značajan deo ljudi kojima je neophodno da se dođe kući i da se donesu te namirnice. To mislim da za sada uspevamo da uradimo na dosta kvalitetan način, što je to jedna ovako jako pipava stvar. Vidim da se svi pozivaju volontere na sve strane. Prvo moram da priznam da se nama niko do sada nije od volontera javio, znači da je došao neko s ulice pa se javio da želi to da radi. A drugo, nisam ni siguran da, to je siguran sam da ne bih prihvatio da u ime opštine neko za ko ne znam ni ko je ni šta je, niti mogu da ga proverim, da ga šaljem na adrese Novobeograđana, da ga šaljem na adrese najstarijih Novobeograđana, da im ulaze u kuću, da im uzimaju podatke, da im uzimaju novac u ime opštine. To su zaista jako, jako pipave stvari, jako rizične stvari i ja dok sam na ovome mestu ne mogu sebi da dozvolim da se desi jedan incident na tu temu. Možda će neko sačekati par sati više da bude uslužen, ali mi kao opština moramo da garantujemo za svakog naših čoveka koji dolazi u kontakt sa Novobeograđanima. Tako da mi u ovom momentu imamo samo ljude koji su zaposleni u opštini, pa čak i u okviru tih ljudi postoji grupa ljudi za koje mogu da garantujem. Znate, nije nekome bila referenca da radi u opštini zato što ima savest i svest o nekim stvarima,
nego jednostavno zato što je se kvalifikovao za neke poslove. Ovo je jedna jako specifična situacija. Biti volonter u ovoj situaciji nije biti volonter kad su bile poplave, pa mi možemo da angažujemo 50, 100, 200 ljudi, ajmo da tovarimo džakove i da branimo nasip, jer džak svako može da uzme i ne može da nanese nikakvu štetu. Ovo su jako pipave stvari i mi se trudimo da tu za svakog našeg čoveka garantujemo i čak mislim da ćemo od ponedeljka uveli smo neke unutar naših tih, ajde da kažemo koliko mi možemo da hendlujemo stvari u okviru naših nadležnosti, da dan za danom sada pružamo uslugu. Zašto? Zato što smo shvatili da iz informacije iz javnosti da virus može da stoji par sati čak i na stvarima, na plastici, na namirnicama koje kupujemo, jeli, da onda kada kupimo namirnice za novobeograđane, da ih pustimo da odstoje jedan dan, da i ako se ne daj Bože desi da je negde da je na nekoj namirnica bio virus i da onda je sutradan da ih isporučio. Mislimo da je to još jedna doza predostrožnosti i opreznosti za naše najstarije novobeograđane. Tako da, eto, mi se u skladu sa, kažem, odlukama koje grad donosi, tako ponašamo i u skladu sa našim kapacitetima. Ja verujem da za sada uspevamo to ipak koliko toliko da Novi Beograd je velika opština, Novi Beograd ima najviše penzionera, ima preko 60.000 penzionera i to stvarno nije lako sve iz servisirati, ali se trudimo i koliko god možemo. Vaša opština ima ovaj problem koji smo čuli upravo da ima opština Stari Grad, to je manjak sredstava za dezinfekciju. Kako se snalazite sa dezinficijensima, sa zaštitnom opremom? Imate li dovoljno sredstava? Dovijamo se. Pravo da vam kažem, ni sam ne znam kako načelnica tu nalazi neki način. Očekujemo da će grad Beograd što pre nam dati barem način gde da kupimo to zvanično. Za sad još nemamo te informacije, ali ja se trudim da budem što... Ovo su opasna vremena i, kako da vam kažem, najmanje što u ovom momentu želim sad ja da objašnjam nekome zašto nema, kako ima. Dovijamo se, kako znamo, imamo. Za sada su naši svi volonteri obezbeđeni što se tiče svih tih zaštitnih i maski, i rukavica i dezinfekcijnih sredstava, ali je teško. Mi nemamo zvaničan kanal kako to da nabavimo. To je problem. Kako da kupimo, gde da kupimo. I nekako iz dana u dan nam javljaju, bit će, ali evo, nadam se će valjda biti za koji dan. Da li ste dobili neku informaciju od grada u tom smislu? Hoće li biti nekih novih sredstava? Za sad nismo. Kažem, očekujemo da nam svakim danom daju informaciju gde možemo da kupimo to. Znači, gde možemo mi to, da ne treba nama to niko da pokloni, samo da znamo gde možemo kupimo, da ne idemo privatnim kanalima, jer za sada su uglavnom privatno dobijamo. Tako da nadam se da će biti što pre. Da. Evo, prethodnih dana ste poslali poruku medijima, svim građanima, da obustavljate sve političke aktivnosti. Da li mislite da su vas i ostali političari sledili u toj odluci? Koliko je to važno ovih dana? Političke aktivnosti sam ja obustavio davno. Ja sam rekao jednu drugu stvar, da zaista dokle god bude trajalo vanredno stanje, da se neću oglašavati po pitanju nijedne mere koje država zvanično bude donela i da ću se svake pridržavati, bez obzira da li je razumem, ne razumem, ili bi ja iz situacije i pozicije u kojoj se ja nalazim možda drugačije uradio. Mislim da informacije koje imaju nadležni organi i ljudi koji su na najvišim funkcijama, na kraju krajeva država zvanično, ne mogu da se porede sa informacijama koje imamo mi na daleko nižim nivoima vlasti ili mi kao obični građani, i da je jako opasno u ovim delikatnim momentima da se daju bilo kakve izjave ili predlozi rešenja. Apsolutno poštujem sve mere kao da sam ih ja doneo, a ako Bog da ovo što pre prođe, izvučemo se sa što manje štete, mi svi kao društvo, onda ćemo lako da se bavimo time da li je moglo ovako ili je moglo onako. Znate, ja sam to u sportu naučio, ne znam, tako sam vaspitan da dok je utakmica u toku, a naročito dok je važna utakmica u toku, onda nema prostora da sad svako se izbacuje sa svojim idejama, strategijama i rešenjima, jer tu nema šanse da se bilo šta uradi. Ja zaista pozivam sve, ne samo na aktere političke scene, nego sve faktore u društvu, sve ljude koji imaju uticaj, koji da prosto bez obzira šta u datom momentu, kako vide koje rešenje, da uzmu obzir i moramo da pođemo od pretpostavke da je najbolja namera svakoga onoga u ovom momentu ko vrši visoku funkciju i nalazi se na izvoru informacije, da ima najbolju nameru i da pokušamo da svi damo svoj doprinos da ovo zaista
prevaziđemo sa što manje štete. A posle kad ovo prođe, bavit ćemo se time da li je neko bio na visini zadataka ili nije, ili je mogao bolje, nije mogao bolje. Ja stvarno mislim da to čini mi se da to još uvek svi nisu shvatili, da nekako uvek osete moment da to kao malo eto, se isprofitira i politički ili neki drugi način. Do meni je to zaista toliko degutantno i deplasirano u ovom momentu da ja se na taj način ponašati neću, pa sad kako god. Evo još jednom da razjasnimo samo za kraj. Novi Beograd je velika opština, ima mnogo starijih sugrađana. Rekli ste da ste skeptični prema angažovanju volontera, nekih ljudi novih koje ne poznajete. Međutim, kako mogu da vas kontaktiraju i šta mogu da očekuju oni ljudi koji zaista žive sami, koji su stari, kojima nema ko da donese pomoć? Također, šta je sa socijalno ugroženim stanovništvom? Da li planirate još neke aktivnosti, još neke vidove pomoći za njih? Mi imamo taj naš telefon 785-0785, imamo 8 linija otvorenih i tu zaista ljudi nas tu zovu, postavljaju svakakva pitanja i traže svaku vrstu pomoći. Mi im izlazimo u susret i taj telefon, naš servisni centar će biti otvoren sve vreme, čak i kad prođe vanredna situacija, jer on je radio ranije. Tako da svim onima koji zaista nemaju ko da im pomogne, mi ćemo uvijek biti tu. Ono što bih ja želeo da apelujem, a to je da, verujte mi, čim smo se sve suočavali za ovih desetak dana i kakvi pozive, znači zvali su nas, ne znam, deca i slali nas da pomognemo njihovim roditeljima. I kažemo, ali zašto vi ne odete? Pa što bi ja išao, kaže, kad postoji servisni centar? Zatim nas zovu takođe ljudi koji nas šalju u nabavke od po 15-20 hiljada dinara. Mislim, to naručuju sve i svašta. Mi ne možemo jednog čoveka da iservisiramo tako što njemu nosimo 40 kesa kuće. Znači, prosto tu tražimo od ljudi da maksimalno budu svesni situaciju u kojoj se nalazimo, jer zaista postoje i oni u kojima ste malo pregovorili, koji nemaju nikoga i kojima treba pomoć. Pozivam sve ljude koji žele nekom da pomogu, da pomognu u svojoj zgradi, u svom ulazu, u svom kraju. I to je jedna, ukoliko bi se tu pojavio veći broj ljudi, strahovito bi se rasteretili ove neuralgične tačke koje mi imamo na svakoj opštini i u državi cele. Tako da mi ćemo biti tu bez ikakve dileme, da pomognemo svakom onome kome je pomoć neophodna, ali bi želeli da i one ljude koji su svesni da mogu i sami da pomognu sebi ili imaju roditelje, imaju familiju, da jednostavno ih u ovom momentu ipak ne prepuštaju nekim servisnim centrima, jer se mi ograničeni smo kapaciteta. I ja znam, zvuči to sjajno kada neko kaže ne brinite dok svakog ćemo doći. Ja to ne želim da kažem. Zato što mi ne možemo do svakog u svakom momentu doći. Mi ćemo sada, da bi bili još operativniji, kažem, pomeriti to da u jednom danu naručujete, da mi dođemo taj dan, uzmemo od vas novac, izdamo vam papir i dokument od opštine da smo od vas uzeli novac, da bi sutra vam onda doneli namirnice, jer ćemo, tako smo shvatili, ćemo biti daleko operativniji i, kao što sam na početku objasnio, bit će bezbednije što se tiče virusa koji teoretski može da se zadrži. Tako da, da pričam kako će sve da bude sjajno i kako ne treba ni jedan stariji sugrađanin da brine, ja to neću reći jer to nije istina, ali ćemo sve da uradimo. Da dođemo do svakog onog kome je pomoć neophodna, a molim ljude, zaista molim da budu i objektivni i da pokušaju da pomognu svom komšiji, na kraju krajeva svom roditelju i da ne sede kući i da mu kažu zove servisni centar opštine, zato što je to baš onako, kako da vam kažem, nemam čak ni izraz za to ponašanje. Hvala vam, gospodine Šapiću, na ovom preseku situacije u opštini Novi Beograd u vanrednom stanju. Pratit ćemo naravno i dalje vaše aktivnosti. Aleksandar Šapić, predsednik opštine Novi Beograd, govorio je u našoj temi jutra, a vi ostanite uz Novi dan.